Evo mene opet u šumici, u divnoj džunglici primorskoj, liburnijskoj, kvarnerskoj, istarskoj, hrvatskoj, balkanskoj, zemaljskoj. Berem šparuge, da. Sad je onako kraj sezone, ali bit će ih još neko vrijeme, ali ovo još... Znači ja berem šparuge, pa skoro od kad sam se rodio bi rekao, ali ovako nešto nikad nisam vidio. Vidio sam gljive mutirane, vidio sam marun ili kesten isto spojen, mutiran, šljive, trešnje, ovo, svašta nešto, ali dve šparuge, znači šparuga sa dve glave, to jest dve šparuge spojene u jednu, ali imaju dve glave, to još nisam nikad vidio, evo gledaj. Znači i nije fora, znači nisam ih spajao sa ljepilom, znači ide ovdje, vidite, vidi, hop, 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 i ovdje ide, završava u jednoj, evo. Znači, preludo nešto, vidi. Koji je to znak? Kakav bi to? Ko neke dve zmijice, vidi.